Vest nedelje, predsjednik Vučić bio je na televiziji. Dobro, to možda i nije Vest nedelje, on je na TV-u pa je na TV-u, ali Vest nedelje je da je ovoga puta gostovao na RTS-u kod Olivere Jovićević. Mariću, Sarapa, šta drugo da vam kažem, više sreće u sljedećem izlačenju. Sarapa, bukvalno više sreće u izlačenju iz ovog Mitrovićevog modulatora u kom je zaglavljen još od prošle nedelje. Jedno od prvih pitanja za predsjednika Vučića u upitniku bilo je vezano za 24-časovni karantin. U svakom slučaju ćemo tu odluku doneti brzo, efikasno i... I 48 sati ranije da građani znaju, objaviti je. Što? Tako ste rekli. Ma da! Pa što bi se tako nešto najavljivalo? Iznenadite nas. Unesimo malo neizvesnosti u ovo turobno doba, u ovu kolotečinu, u ovu... koronotečinu, bupnite samo jedno večer s tim, šokirajte nas. Ne, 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 nemojte nam otkrivati. Bez spojlovanja, ne želim da znam. La, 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 ne čujem, ne čujem, hoću da se iznenadim. Pa, kao kad si mali i samo se jednog jutra probudiš, napolju zavejalo. E, tako hoću. Samo se jednog jutra probudim, napolju, nema napolju. Nema. A u frižideru, nema. Ni u frižideru, nema. Pa kako ćemo onda za Uskrs? Pa zato što idu uskršnji praznici, katolički Uskrs je iduće sedmice, pravoslavni Uskrs, želećemo da budemo sa svojim porodicama, da li će to biti moguće? Neće. Zbog čega? Pa zbog korone. E, ovo ja zovem neugodno novinarsko pitanje. Zbog čega ne smijem kod mojih na Uskrs? I još nezgodniji odgovor, zbog korone. Pa šta mislite, koleginice, zbog čega ne smijete da se šetkate na Uskrs? Zbog erupcije vulkana na Avali? Zbog najezde zombija, invazije Marsovaca, zbog Beogradskog maratona, zbog koncerta Maje Nikolić. RTS, njihovo pravo da znaju sve, osim da je napolju korona. Mada, možda je ovo sve bio deo taktike, da koleginica malo opusti sagovornika, da on pomisli da naspram sebe ima lakog protivnika i onda binge u glavu. Da li je bilo moguće sačuvati Dedinje? Uznemirujuće zaista da je virus ušao na naše klinike i posle Niša i Valjeva, Leskovca, institut Dedinje gde se operišu najteži srčani bolesnici. Je li ovo crveni alarm da nešto mora da se uradi? A šta? Pa pitam vas. Evo ja vas pitam, a šta? Što mora da se uradi? Pa evo imate stručnjaka, imate krizni štab. Imamo, a vi meni kažete, znate li jednu zemlju na svetu kojoj se to nije dogodilo? Kako je moguće da se urgentni pacijenti, najteži bolesnici, ne testiraju odmah po prijemu? Da medicinsko osoblje pod punom opremom prema njima ne postupa u startu kao da su potencijalni zaraženi? To meni kao lajku nije jasno. Je li vama jasno? Ne. Nije vam jasno, pa jeste pitali Bojića? Jesu. Šta vam kaže? Kaže da je sve preduzeo. Šta je preduzeo? Rekao, posle 4 dana kad su dobili temperaturu, mi smo shvatili da oni imaju COVID. Dobro, i? E, šta sad želite dobiti? Pa šta nam je to? Je li to crveni alarm? Šta nam to govori? Šta krizni štab, kaže, prodiskutovat ćemo? Tako su rekli. Šta će da urade? Šta ljudi urade? Da uzmu sekiru pa da mu otkinu glavu? Pa ne, nego procedure. Tek kad se nešto desi, onda vidimo da sistem negde reaguje na ovim merama. Ne znam šta bih vam odgovorio, nemojte se ljutiti. Da, da. Predsjednik je vjerovatno očekivao, ma to RTS, ajmo mi ono naše. Dođem, pričam sat i po vremena, odem laganica. E, ali to je RTS iz redovnog stanja. Ovo sad je vanredno stanje, pa i koleginica Jovićević malo vanredna. Dozvolite. Izvanredna. Hoće i pitanje da postavi, hoće da insistira, hoće da podvihne malo. Ljudi, čini mi se, diže se RTS. Pa sad ga pitaj, nema da vrda! Nije u pitanju prepirka, naravno. U pitanju je pokušaj da se dođe do informacije i do nekog pomaka. Ja ne znam što bi... Informaciju ste dobili. U redu. I niko ni jednu informaciju ne krije. Ako imate da mi zamerite nešto, ako imate da zamerite državi nešto, kažete mi to otvoreno. Ne morate da pokazujete da ste uspešan novinar zato što ste onom Vučiću lupili šamarčinu verbalnu ili rekli ne znam šta. Nije mi problem da odgovorim na svako pitanje. Ako imate da kažete da je država loše postupila... Ne, ne, to su samo pitanje. Kažite mi... I to je to od revolucije. Revolucija propo. Izvinite... To su samo pitanja, predsjedniče. Koleginica se ipak brzo vratila u redovno stanje, a i predsjednik se ubrzo oporavio od ovog neočekivanog izliva novinarstva i vratio u običajnim temama. Konkretno, sajam je super, ono, baš, pa, evo. 130 novih ljudi u bolnici. Oporavak vam traje po 2 i 3 nedelje. Ne izlazi niko iz bolnice. Ko uđe u bolnicu, sa sajma će da izađe. Zato sam ja rekao da je sajam najbolja bolnica. Najlakša i najlepša bolnica.
I ne samo da je najljepša bolnica, sad, kad nema koncerata, žurki, kafića, klubova, Sajam je i najljepša diskoteka. Pa gde ima ovo na svetu, molim vas? A je tu majicu skini, vrać. E, da stavimo sopane tu. Posim nogama bi, pa druga zio. O, dvoje su se tako zarazili ljubavlju. Pa kad ih sutra klinci pitaju, mama, tata, a gde ste se vi upoznali? Sajam, sine, hala 1, galerija, na koncertu korona benda. I pogledaj ti kako se oni provode. Žurka, piće, muzika, ljudi, a mi? Najviše mi zabava kad sa ženom aplaudiram na prozor. I kad žena zune dole petardu. Dobro, kad ja zunem petardu. I naravno, ribanje, kvake, isto volim. U liftu da štrcnem povremeno takođe prija. A sepsol, o tome govorim. Tako da, ovo na sajmu na prvi pogled jeste topina. Ali znate šta? Kad malo bolje razmislim, ne bih im bio u koži. S obzirom na muzički izbor, ovo su očigledno teži slučajevi i možda bi bilo mudro ipak ih malo ono više izolovati. Bar izolovati od nekih normalnih ljudi kojima je ova muzika gora od pandemije. I još nešto, ljudi, ako se već zabavljate, cirkate, pravite žurku, nemoj bre da se snimate. Videće i onaj ko što i sve vidi. Šta vam treba da vas grdi, da viče na vas? Em ste bolesni, em vas mara. A ste čuli da se žurke pravi pa su zato loši uslovi? Gledala sam te snimke preko interneta. Pa šta je tu loše ako neko pravi žurke? Dobro, mislim, i unet je alkohol. To je loše. Unet je alkohol? Tako je. Da, obezbedit će mi specijalnu policiju da neko ne može da unese alkohol. Ovo je kao kad najbolja učenica u razredu, znate ono, primjerno vladanje od likašica, razrednom starešini prijavi one mangupe koji se bahato ponašaju na ekskurziji, vidjela sam ih i pili su. Ali zaboravlja pametnica da je razredni starešina jedan potpuno opušteni lik. 68-aš, Vijetnamka, deca cveća, Woodstock. I u fazonu je iskulira i devojčice. Bitno je da su svi na broju i u svojoj sobi. Nek se zabave, nek se provedu. Kad će ako neće sad? Sloboda, čoveče. I prestani da drukaš drugare, nije lepo. I možda na sajmu nema tople vode, ali znate šta? Ima ladnog piva. A to onda realno i jeste najlepša bolnica na svetu. Pa u kojoj ste još bolnici uspeli da nađete pivo? Od pića uglavnom služi infuziju. I zato, ajmo, živeli. Naravno, osim pića i želje za partijanjem, ako ste na sajmu, jako je bitno da imate punjač za telefon i mrežu koja ima jak signal, da biste mogli da se čujete sa onima koji vas vole. A dobro znamo ko vas najviše voli. Je li tačno da vi neke bolesnike zovete telefonom? Zovem. U početku sam zvao skoro sve. Sad imam mnogo bolesnika, pa ne mogu. Ja sam znao da su simptomi korone suvi kašalj, temperatura i otežano disanje, ali nisam znao da je jedan od simptoma i to što te predsednik zove. Neću se javljati. Možda je korona. Iz kliničkog centra Vojvodine razgovarali ste sa... Pričala mi je i koleginica sa ovaj prvim pacijentom koji je doneo koronavirus. Bodrio sam ga. Zovem da bodrim, kažem, nije to ništa, izdržat ćeš ti i završit ćeš. On čovjek ne veruje. On je Mađar koji odlično govori srpski i onda mi je rekao, ma ja ne verujem, predsjedniče, da ste to vi. Tako. Stvarno, mislim, koje su šanse da te pozove predsjednik lično, a da pritom nisi novinar? I kako uopšte da budeš siguran da je to baš predsednik, a ne neki mičko? Dobro, gospodine predsedniče, ako ste to stvarno vi, ajde čujem, nabrojite mi sve toponime u Vojvodini. Da. Čalma, Čantavir, Želarevo, Čentam. On je. Dobro. Verujem vam, verujem. Zaustavite se, molim vas. Verujem. Izvinite, zvoni mi neko na vrata bolničke sobe. Čućemo se kasnije. Zvaću ja vas. Pos. Ljudi, već nedeljama apelujemo na vas da se pridržavate samoizolacije. Pa ako se već ne plašite bolesti, ostanite kod kuće. Zašto biste rizikovali da vas zove Vučić da vas bodri? I čak i ako zanemarimo, vrlo bitno pitanje, otkud njemu brojevi pacijenata? Komu je dao? S kojim pravom mu neko otkriva privatne brojeve obolelih? Kako to uopšte izgleda kad te predsjednik bodri? Ajde, nije to ništa. Ja sam jednom imao zauške. Za čas prošlo, osjetio nisam.
Jednom sam mi vadio umljak, pa sam posle zakačio malim prstom. Stočić, užas, a za te stvari nema respirator. Nego, koliko vi, Čiko, imate godina? 60? Mlad čovek. Eh, kad se samo setim, ja sam još 140, imao 60. Život je tek pred vama, a ovo su sad najbolje godine. Zlatno doba. I dobro je da ste se razbolili sad, a ne za vreme onih bivših. Sad imate najlepše bolnice koje sam ja napravio. Najlepše puteve koje sam ja napravio. Najlepšu fontanu. Dobro, to vam sad ne znači mnogo, ali sam je napravio. Oni pre mene samo krali i samo drpa... Alo, alo. O, opet sam potrošio minute. Moram zovem onaj jutka paket. Bude li problema sa dovoženjem respiratora? Sam ću da sednem u avion i da odem da vadim iz našeg magacina pa da vidim ko će da me spreče da se vratim sa tim respiratorima. Kako biste sami da sednem? Evo sad vam ja to obećavam. U Vladin avion? U Vlad, ne u Vladin, nego u Air Srbijin avion. Dobro. U Air Srbijin avion lepo sednem, odem tamo gde mi imamo respiratore i počnem da ih unosim u naš avion. Pa da vidim ko će da me spreče da ih unesem. Sam, sam. Nego šta nego sam? Jok, nego će Vulin da mu pomogne. Đurić, on može samo da aplaudira kad sleti avion. Bravo, živi smo, bravo. Ko? Stefanović? A on ne može, mora pomaže nešto Ćaletu. Penzioner čovek mora da mu se donese najosnovnije hleb, mleko i dalekometne rakete. Tako da, sam ću da sednem u avion, sam ću da unesem respiratore, sam sebe u toku leta ponudim sok, kafa, čaj. Sam objasnim vezivanje pojasa, šta mi teško. Sam pokažem ono u slučaju opasnosti. Sam, ovo, kako beše ono, he, ja da čekam nekog. Sam kažem kopilotu, isto sebi, kopilote, preuzmi, ja preuzmem, a za to vreme odem do putnika da vidim da li hoću nešto možda iz duty free-a. Jedino ne znam kako će sam da unosi sve te respiratore u avion, jer to nije lako. A predsjednik je stariji čovek, najstariji čovek, a još istrčani bolesnik, nego se on testirao. Nije vam palo na pamet nikada da se testirate, ne? Da vam nešto kažem, ja sam opasan slučaj zato što imam, pa ja ne moram da se testiram, zato što sam ja i srčani bolesnik i visok pritisak, ja bih to teško izdržao. Tako da, odmah da vam kažem, ja sam ta najugroženija grupa. Zbog toga vas pitam, je vam palo na pamet da se testirate? Ne bi bilo tu velikih problema sa mnom, nemoj se sekirati uopšte za to. Neće on da... Troši te testove, dajte vi to bolje nekom mladom. Sve te novotarije, ti kišobrani, kape, tople rukavice, testovi za koronu, čuda, ne voli on to. Predsjedniče, možda baš zato što ste ugrožena grupa, trebalo bi da se testirate. Po toj vašoj logici, na ove što su ugroženi, ne treba ni trošiti testove. U fazonu, ostavite me, samo ću vas usporavati. A pored toga što ste ugrožena grupa, vi ste i rizična grupa. Treba da se testirate, jer baš vi možete nekom drugom da prenesete ovaj virus. Stalno putujete, viđate se sa ljudima, pipate respiratore, pipate vuline. U redu je. Svi znamo da ste već godinama posvećeni toj ulozi. Aj kako... Hrabre žrtve, najodgovornije osobe, neodgovorne samo prema sebi, najslabijeg lidera koji jači od 10 njih zajedno, ali ajde za promenu, odglumite malo prisebnosti, odglumite malo racionalnosti, bar odglumite da više ne glumite. Nama će biti lakše. Hvala.